Zdravo svima, ja sam Mila i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam snimati što sam ja to kupila od školskog pribora. I sveske. Pa prvo ćemo krenuti sa školskim priborom. Ovdje sam također kupila i ovu metalnu za držanje olovki, gumica i hemijski. I tu sam sve... Ja sam inače sve to ošpakovala, naravno. Ovdje su 4 bikove olovke koje su bile u paketu i jako su bile jeftine, tako da sam ih kupila, jer je bik jako kvalitetan, tako da sam kupila te 4 bikove olovke. Onda sam kupila 3 stabilo hemijske. One su također bile u paketu i ja sam ih kupila zato što treba će mi kao i olovki još. I tako da sam kupila 3, možda da kupim još neku, bude trebalo u školskoj hladini. Onda ovdje što je ostalo jeste šestar. To do sad nismo koristili u školi. To je samo šestar, nema onih... nisu dobijene minice, ili kako se to već zove, i to je dobijeno u ovoj kutici i to je od marke, ne piše, ali uglavnom baš mi se sviđa što je u boji i u ovoj kutici. Tako da, sljedeći jeste ovaj stabilo rezač, već sam rezala jedno unutra. I to je stabilo rezač i sviđa mi se to što možeš i ovako da ga režeš, znači ne moraš da imaš kuticu. Možeš i sa kuticom i ima ovaj poklopac, što mi se baš sviđa jer je slatko. Ovako. Sljedeće što jeste, bila su 3 gumice i dalje ih imam, samo su mi u fioci tamo. A ja sam uzela jednu za primjer. To su stabilo crne gumice i sad sam tek provalila da su mi pola stvari stabilo. Nema veze. Onda to su gumice koje sam čula da su jako dobre i sviđaju mi se što su crne i došle su ovako u paketu su bile 3 gumice, tako da sam kupila, će mi sigurno trebati još, vjerojatno ću potrošiti neku, možda izgubiti i tako. Ovo je gumica, podrezač, ovo, sad ću staviti sve po jedno, iako nečega imam još. Dobro, to ćemo kasnije sve poređati. Onda uzela sam ne znam koja ovo marka, one se vitljive lenjire, bili su u pakovanju, tu je ovaj trouglasti, polukružan i klasični lenjir, onaj pravan. Svi su oni se vitljivi, jako mi se sviđaju jer ne mogu da se slome u resu. I zato sam baš kupila ove vitljive koje kad staviš dole i povlačiš ne mogu da se... Izvinite. Stvarno izvinite, da ćemo rešiti ovako. Dakle, izvinite, nisam htjela. Tako da ne mogu da se slome, iako su mi praktični, tako da sam ih uzela. Onda možemo krenuti sa sveskama. Inače, ovu svesku sam kupila, ona mi je jako slatka. Znači, ovako je nekako plakasto tirkizna, ima ljubičaste tačkice i ovdje sa strane je roze. S druge strane ima roze tačkice. I ovdje piše dot.
To i malo je bele s crvenim tačkicama i crvena s belim tačkicama i ova i crna sa zelenim tačkicama. Meni je ova bila najlepša, mada ovo mi ne služi za nijedan predmet. Ovo sam kupila da mi čisto služi ako mi zatreba za nešto. Zatim ova zelena sveska I feel green, tačnije osjećam se zeleno, sam kupila jer mi je jako dobra i ona je od marke Play. Ako možete tu da pročitate, možda i ovdje. Ona je bila i u linijama i u kockicama, mada meni treba u kockicama i jako mi se sviđa. Onda kupila sam ovu London sa onim njihovim satom. Ovdje dole piše London, ne znam koliko možete da vidite. I ovdje je engleska zastava. To sam namenila baš za engleski, mada to vas ne zanima. I to je u linije i jako mi se sviđa. Izvinite, malo nam se prekinula kamera. Onda sljedeća sveska je ova, piše muzika, nazad je srce i okolo su razni instrumenti. Pogodite za koji mi je ovaj predmet? Da. Onda tu je još jedna sveska od Play. Play sveske su mi onako baš dobre, tako da sam uglavnom njih uzimala. I ovo je neka boja koja ne znam da li možete da vidite, ali se presijava. Možda možete da vidite, možda ne. Onako je mat sveska i presijava se. To je neka ljubičasta, brownkasta boja, nešto tako između. I ona je u linije i nije imala u kockice. Da kažem, ova ima samo kockice, nema linije. Onda ovu nisam kupovala, ovu sam imala kod kuće od prošle školske godine. Ona je ovako sa nekim šarama, kockicama tu nekim i unutra sve manje kockice. Ona je roze belo ljubičasta, kao možete da vidite, i ona je od ne znam koja je marka, tako da možete ovdje da vidite, možda možete da vidite. Da, ovo je marka, ne znam koja je ovo marka, ovo je neka, da, ovo mi se sviđa kod ovih, jer imate tu unutra da bojite. To su mi jako slatke sveske i imate da se zabavljate kad se na času. Onda kupila sam ovu svesku, to je ona notna sveska. To sam kupila, će mi trebati za muzičko. Ona mi je ovako tu baš lepa, sve su bile ovako obične, nota i belo, crne, roze, šarene. Zatim ide jedna ogromna, mnogo debela sveska, kao možete da vidite. Jako je debela. Kao dve normalne sveske. Ona je I feel blue i znači osjećam se plavo i također je od Play. Ja sam sad provalila da su mi sve sveske od Play, nema veze. Onda, da, to će mi biti sveska za matematiku, ona je jako velika i sviđa mi se ovo. Što ima ove rupice, ako pravite test da možete tu da iščupate stranicu i stavite u fasciklu, tako da mi se to jako sviđa. Sljedeća sveska je All Star. To je, ovdje je tirkizna i dole je siva, ona metal siva. Ovo je po meni, ove sveske su mi lepe, što ovdje je jedna boja i ovdje pri kraju je druga boja. One su mi jako lepe
i pogledajte što upravo radim. Da. I ove su mi jako lepe, mada ovde ne znam koliko možete da vidite, mislim da ne vidite, ima kao neki kružići, plusevi, minusevi, tako da mi malo više liči na matematiku. Inače ona je u linije i nije imala ono za imena, ali mi se te sveske jako sviđaju, tako da sam morala njih da kupim. Ja nisam morala, ali meni su se sviđale.